ti imaš potrebu da se mi raziđemo. Ne, zašto? Zašto onda to radiš? I pozdrav prijatelji, dobrodošli nazad na naš kanal. Evo me kod Vuka i danas ću ga prankovati da sam našla posao da radim kao striptizeta. Jako glupa ideja, ali dobro. Tako da, nadamo se da će imati dobru reakciju, ono da ćemo vas nasmijati ili šta već. Tako da, ako vam se svidi ovaj klip i ako želite još ovakvih klipova, pišite u komentarima, bacite like, share i subscribe, a mi idemo u klip. Ne pričaj mi ništa, dođi mi se šlogiram sad. Šta gledaš? Ma neki film je sad, nemam pojma. Koji? Ne znam. Ko zove? Loser, ne znam. Ovo je zanimljivio, baš onako tinežerski. Čim snimamo klip? Da. Da, samo zato se završi film. Šta će snimati? Ćemo hajde priča. A vezano za šta? Ne znam, mislit ćemo nešto. E, znaš ono što smo pričali da idemo da tražimo posao? E, prate, ja sam ti sva ti kažem, moramo da odemo da tražimo, vrati. Ja sam našla posao. Šta si našla? Našla sam za 100 evra dnevnica. Znate, bivao, što imaš toliko potrebu da me zajebavaš? Ne zajebavam te, ja sam mrtvo ozbiljno. Ajde sad šalim na stranu, kada ćemo tražiti posao? Majke mi bilo, našla sam... Znate, ne znam, rekli smo da idemo zajedno da radimo. Ali našla sam posao za... Šta si našla posao 100 eura kada ima zajedno... Koji posao košta 100 eura, izvini. Šta ti ideš na građevinu da radiš, šta? Ne, idem radim kao striptizeta. Da, brate. Šta, izvini, šta je smiješno? Odem radim jedno mesec dana i boli me uvo. Znaš šta mi je samo drago? Što znam da se zjebaš tako da... Znaš što znam da nisi takva, nikad to ne bi radila. A znaš kakvo ja mišljenje imam o tome? Ne znam kako ti mišljenje imam. Naravno imam mišljenje o striptizetama, ja... Nemam nikakvo, kao, nije da ih ne volim, nego ne bi volio nikada moja devojka bude striptizeta. Bože me sad čuje, vrati. Treba da ide tamo, da bude striptizeta i da ide tamo u neku, onu privatnu sobu s nekim likom, vrati. Da je dane veće pare i šta ona, i on treba da je... Treba ona da ga zadovolji posle. Ne, rekli su mi tamo, pošto sam baš sam pričala s tim ljudima, oni su rekli da... Nema se baš, molim te, brate, ajde. Ne, ali ti ljudi su rekli da oni meni ne smiju da pipnu. Ti imaš potrebu da se mi raziđemo. Ne, zašto? Zašto onda to radiš? Ne kapiram, u čemu je tvoj problem više? Ako me zjebaš, šta mi reci odmah, razumeš? Neću da, ne mogu se nerviram više. Svaki dan mi nešto novo izvoljevaš, jel me zajebaš, prank, šta, ne kapiram? Nije, nego, brati, samo sam našla posao, ono... Šta si našla posao, šta? Da ideš da vrtiš dupe tu tamo na onoj bini, brati, ti svi gledaju dupe, brati, i da ideš na tamo javne sobe, brati, privatne sobe. Šta glumiš ti više s tim? Ti kao, ti mene stvarno voliš iskreno, brati, ne kapiram više. Zašto da odeš moje pite... Zato što ti znaš ko si ti zeta ili mi zajebavaš. Ako, sad ću nešto, ako sad ti me zajebaš, stvarno ću se, ono, razići s ome dosta više toga, brati. Svaki dan nešto novo. Nemoj to više da radiš. Ovo što mi više nije zanimljivo. Ne kapiram, šta? Šta je, šta? Ne kapiram što izviniš, što si ti sad toliko iznervirao? Šta će, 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 koji je plata 100 evra, šta će, ti ljubomor? Ne kapiram, ja znam čemu je problem, ti si ljubomor što sam ja našla posao od 100 evra. Odavno te pitan, šta će... Ti to nikad neće moći radiš. A zbog čega neće moći nikad radiš? Nikad neće moći, imaš posao od 100 evra i sad si ti ljubomoran. Pa naravno, ne, bolje da nemam, pa naravno neću imati posao od 100 evra. Svi neću raditi neke stvari od 100 evra da se sramotim. Zašto? I da mi dede od 60 godina gleda, i da mi gledaju dupe, hvala Bogu. Ako si ti tako, stvarno onda mi ne treba jedno šta da radimo. Ne treba budemo zajedno. Ako ti normalno te gleda, da te dede od 60 godina gleda i čašća pićem i da ti dira dupe. Ne bi normalno ti deda, ono, stavlja ruku na dupi da ti gleda dupe od 60 godina. A mene niko ne smije pipa tamo, ti kapiraš? Ajde sam, molim te, nemoj zjebaš, vrati, stvarno mi, muka mi je više, vrati. A stvarno ti kažem, smorilo me više to, vrati. Šta te smorilo? Smorilo me te tvoje zebancije, vrati. I znaš, šta će ti posao od 100 eura? Pa da kupimo kameru za YouTube. Šta, jesmo mi siromašni, šta, nemamo čega živimo, šta pa moramo da radiš ko striptizeta, šta? Ne, ne. Imaš 20 godina, trebaš tako da se ponašaš. Ne kapiram, što, ne kapiram, ajmiš da... Prank, beo, prank, ja bi umišao, brate. Ne kapiram. Nemoj više. Svaki put kažeš nemoj više. I svaki put opet prankujem i ti opet... Zašto me stvarno me zaboli, vrati?
A i ljubi... Stvarno nekad osjetim budeš u Beđanjima kada stvarno ideš to da radiš. A to je samo zato što ja dobro glumim. A nijemoj, brate, ozbiljno, nije mi više zanimljivo, brate. Nijemoj. Sam smorio sam se, brate. Ok, što te prek, mislim, ali ja sam znao da ti mene zjebaš. Nego sam imao kao malo mozgu, kao stvarno, nemoj, nemoj. Mi devojka radi ko striptizeta, brate. Ali ja znao da ti daš da ja ne bi. Ajde po kameru. Čekaj, mrzim se ovo. I to je to za ovaj klip, nadam se da vam se svidao, ako vam se svidao, čekaj, ispala mi kameru. Ako vam se svidao, bacite like, share i subscribe. Fantastično. Ako želite još ovakvih prankova, pišite dole u komentarima. I to je to. Mi se vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav.